Poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u polufinale 94. ciklusa. Imaćete priliku da večeras i u narednih 5 epizoda TV Slagalice vidite naše polufinaliste, dakle takmičare koji se bore za mesto u finalu 94. ciklusa. Večeras je moment da upoznate naš prvi polufinalni par, a oni su Žarko Stevanović na poziciji plavog takmičara sa nama. Dobro večer. Dobro večer. Jeste dobro, Žarko? Odlično. Jeste spremni za polufinale? Ja sam uvek spreman. Dobro, imate mnogo navijača? Imam, hvala Bogu. Sve više i više, jel' tako? Pa, sve više i više. Javljaju mi se mnogi ljudi, ali... Imate podršku? Imam podršku i porodice i prijatelja, svih. Divno. Vi ste nasmijani, pozitivni, mladi. Uvek. Puni znanja i uvek mladih. Ja vam želim mnogo sreće, izvolite. Vi ste naš plavi takmičar, a njegov protivnik u polufinalu, odnosno naš crveni takmičar je Miroslav Kičinja. Dobroveče i vama. Dobroveče. Jeste dobro? Hvala na pitanju, jesam. Jeste vi spremni za polufinale? Jesam, evo, posle toliko igara dođu do polufinala i tu naletih na mladog gospodina koji je 2014. godine bio šampion Srbije u kviz znanju na našem zvaničnom takmičenju. I kad to znate, još vam je teže ili... Pa ne, to mi je stimulacija. Divno. Vidjet ćemo to večeras. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala. Izvolite, vi ste naš crveni takmičar. Eto, to je naš prvi polufinalni par i oni odmah igraju slagalicu. Prvi danas slovo u slagalici bira Žarko. Izvolite. Stop. Evo slova K, I. Stop. Stop. ML. Stop. I, R. Stop. P, A. Stop. Stop. L, E. Stop. Nj, T. Vreme. Vreme nam je isteklo. Imate reč od? 4 slova. 4, a vi? 5. Da vas čujem. Krila. Krila, a vaša reč je Žarko? Park. Dobro. Dakle, krila, 5 slova. A naša reč? Ovoga puta ima 10 slova. Preklinjati. Možda će vaša slova biti inspirativnija, da tako kažem. Izvolite, Miroslav. Stop, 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 stop. M, E, S, A, R, U, N, I, H, A. N-A. Vreme. Vreme nam je isteklo da vidimo kako su se snašli sada naši polufinalisti. Miroslave, 8, mnogo bolje. 6. 6, dobro. Miroslave, da vas čujemo. Mahunari. Mahunari, a vaša? Mesara. Da vidimo našu reč. Opet ima 10 slova i to je reč na samareni. Sa slova prelazimo ovog momenta na brojeve. Vaši su? Stop. Stop. Tražimo broj 136. Stop. Možete koristiti stop. Brojeve 3 i 6. Stop. 1, stop. 2, stop. 20 i 50. Vreme.
Možemo da prekinemo? Možemo. Imate tačan broj. Odlično. Žarko, vi ste na potezu. 50 puta 3, minus 20, plus otvorena zagrada, 2 minus 1, zatvorena zagrada, puta 6. Da vidimo. Prvi poen za vas, a mi smo računali ovako, zagradi 50 plus 6 puta 3, sve to puta 2. Idemo na drugi deo igre, ovoga puta Miroslav bira brojeve, pa da vidimo. Stop, stop, stop. 172 stop, ovoga puta tražimo, stop, možete se poslužiti brojevima 4, 1, 9, 5, 10 i 100. Vreme. Vreme nam je isteklo, a da li su naši polufinalisti uspeli da dođu do... 171. Hvala lepo. A vi? Tačno broj. Da vas čujem. 100 plus, 4 puta, otvorena zagrada, 10 plus 9, minus 1. Zatvorena zagrada. Da vidimo rezultat. To je to, još 10 poena vama. A mi smo računali ovako, 100 plus 10 puta 9 puta 4, podeljeno sa 5. Vidite kako su naši polufinalisti revnosti da što pre pokažu svoje znanje, zato idemo odmah na treću igru. Prvi korak je za vas. Na filmu je Leteća. Žarko? Veštica. Ne već. Scena. Ne, idemo dalje. Za Hamleta je Danska. Izvolite. Kraljevina. Ne već. Dalje. Korak broj 3 glasi, Disio je posvetio pesmu. Tamnica. Tamnica, odlično. Ostali koraci glase, u dvojnoj monarhiji je imala veze s narodima. Kod Ive Andrića je prokleta avlija, kod Marka Kraljevića je azačka, Bastilja je bila pariska. Evo odmah i drugog dela igre, jeste spremni, Miroslave? Da. Evo prvog koraka. U računaru ima veze s programima. Izvolite, vi? Dalje. Proces. Ne, idemo dalje. U Vatikanu ima veze sa apostolima. Šta kaže Miroslav? 12. Ne, vi? Kruna. Ne, korak broj 3. U Vašingtonu ima veze s kongresom. Izvolite. Kapitol. Ne. Biblioteka. Odlično. Taj poen smo tražili. Evo ostali koraka. Pergamska je bila u Maloj Aziji. Elektronska ima veze sa internetom. Ime je dobila po grčkom nazivu za knjigu i u starom veku najpoznatija je bila Aleksandrijska. Došli smo do četvrte igre, igre skočka i krećemo od vaše prve kombinacije. Tri skočka trefa. Dva pogođena. Skočko, skočko, list, srce. Da vidimo. Tri pogođena, jedan nije skočko, na mestu. Skočko, skočko, srce, kocka. Da vidimo. Svi su tu, ali nisu na mestima. Mm. Skočko, kocka, skočko, srce. To je to. Odlično, Žarko, dobijete poene u igri skočko. Da vidimo koliko ćete vi poena osvojiti. Izvolite. Herc, herc, karo, karo. Jedan pogođen? Herc i tri pika. Ništa? Tri trefa, karo. Dva pogođena nisu na mestu. Zvezda, zvezda, karo, tref.
Tri pogođene odlično. Skočko, zvezda, karo, tref. Ne. Zvezda, skočko, karo, tref. To je to. Miroslava, i vamo poeni u ovoj igri. Evo i igre znanja. Da vidimo ko će dobiti više poena u današnjoj igri Ko zna znanje. Drugi naziv za logički subjekat je... Tačan odgovor je semantički. Idemo na drugo. U kojoj zemlji se nalazi najviša skulptura na svetu Buda prolećnog hrama? U kojoj, Žarko? Šrilanka. Ne već? Kina. Kina. Idemo na treće. Kako se drugačije nazivaju aromatični ugljovodonici? Izvolite. Estri. Ne već? Areni. Areni je tačno. Idemo na četvrto. Drugi naziv za buzdovan je... Žarko? Topuz. Tačno. Peto pitanje glasi... Onager je rasa divljeg magarca, konja ili žirafe? To je, Žarko? Divljeg magarca. Tačno. Idemo dalje odmah. U kom veku su Turci i Seldžuci bili na vrhuncu moći na Bliskom i Srednjem istoku? Šta kažete? 11. Tačno. Evo i pitanje broj 7. Ljuba Sretenović Vrapče, glavni junak romana. Izvolite. Kad su cvetale tikve. To je tačno. Idemo na osmo. Ko je režirao domaći film Smrdljiva bajka? Tačan odgovor je Miroslav Momčilović. Idemo na pretposlednje. Kojoj balkanskoj državi pripada planina Ninaja? Tačan odgovor je Srbiji i poslednje pitanje za danas glasi. Koje godine je osnovan Odbojkaški savez Srbije? Žarko. 2006. 1946. Današnji polufinalni susret se završava asocijacijama. A počinjete vi. B4. B4. Šoštar. Pod B, vaterpolo. Tako je. A konačno možda? Konačno, bazen. Bazen. Odlično. Svaka čast. Rešenje kolone A, Olimpija. Rešenje kolone V, kuća. Rešenje kolone G, zatvoreni. Konačno rešenje bazen. Olimpijski bazen. Vaterpolo je sport koji se igra u bazenu. Kuće sa bazenom i zatvoreni bazen. Birajte polje, možda vam bude kao Žarko. G4. G4. Nije dekadni. Koordinatni. Ne. Ko je vaše? G3. Dvojedinačni. Binarni pod G. Binarni, a konačno? Broj. Ne, idemo dalje. V4. Latinski. Izraz. Ne. Žarko? V3. Prefiks. Jezik pod V. Ne. Miroslav? V2. Tonski. V, glas. Ne. Pirat vi. V1. Kaseta. Da nije konačno. Ne. Dalje. A4. Hram. Pod V, zapis. Ne. A3. Relikvija. Pod A, crkva. Ne. A2. A2, mošti. Kripta pod A. Ne. B4. Penjanje. Pod A, svetac. Ne. Idemo dalje. B3. Veverica. Drvo, stablo pod B. Drvo. Drvo binarni. Hoćete još nešto? Dalje. Idemo dalje. A1. Gral. Sveti pod A. Ne. Idemo dalje. Miroslave. Šta kažete? Dalje. Žarko? Nije konačno stablo. Ne. Šta kaže Miroslav? Dalje. A vi? Jezik, poda. Konačno. Nije ni jezik. Izvolite, Miroslave. Dalje. Žarko? Dalje. Miroslave? Ne.
Dobro. Vreme nam je isteklo. Rešenje kolone A svetinja, rešenje kolone B audio, a konačno rešenje zapis. Zapis je drvo svetinja u mnogim krajevima Srbije, obično hrast ili neko drugo veliko i staro drvo. Zatim audio zapis, binarni zapis u matematici koristi samo cifre 0 i 1. I sada još ostaje da vidimo ko je bio bolji u ovom polufinalnom susretu. Žarko je bio bolji, osvojio je 150 poena, dok je Miroslav osvojio 46 poena. Miroslave, kako je bilo? Pa, pokazuje rezultat, bio je mnogo bolji moj rival, od koga se to i mogu očekivati. Stvarno je spreman u svim igrama, to se vidi. Ali vi prosto imate da igrate i sutra i preko sutra, naravno, tako da... Naravno, ne predajem se. Ništa nije gotovo, ne. Tako je. Vi ste sutra naš plavi takmičar, vidimo se. Žarko? Pa ja mislim da sam imao malo više sreće. Nisam zadovoljan svojim izlaganjem u slovima, to se vidi po nuli. Imao sam malo više sreće, možda malo brzina i odgovarajuće otvoreno polje u asocijacijama. Opet sreće je presudan faktor protiv jednog od najboljih kviz takmičara u Srbiji, kao što je Miroslav. Ali dobro, imamo još dve emisije, ovo možda naravno, se stigne. Naravno, ništa se ne zna za sad. Tako je. Ja i vama želim mnogo sreće, vidimo se već sutra. Naravno, svi naši četvrtfinalisti u ovom ciklusu dobiju zaista divne nagrade od Vulkan izdavaštva. A poštovani gledalci, ovo je bilo sve od ekipe TV Slagalice, ali samo za danas. Naši polufinalisti će se susresti i sutra i prekosutra i tada ćemo znati ko ide u finale. Pratite nas, prijatno!